kosački radovi su se sad ovdje uozbiljili. A mi smo gladnili. Tanjirača se greje. Jest da je upekla, ali moramo napraviti jedan dobar ručak za sve majstore, za sve radnike i ostalo. Evo vidite šta se ovdje smislilo. Crveni luk, paradajz, paprika sveža i bit će paprika pečena, svinjski but i juneći paunflek, odnosno stomak, slanica da podmažemo tanjiraču. Bez ovoga ništa inspiracija, so biber. Sve to kad se sabere, leskovačka mućkalica. Pa, počnemo. A moramo prvo da popijemo. Ajde, zdravo bili. Krećemo sa slanenicom, idemo da podmažemo tanjiraču. Dobro je, podmažite skroz i ostavite u sredinu da se polako cedi. Tako. Sad ćemo da ovako uradimo. Odamo jedno drugce. Lagano se pali, a ovo ovdje, što je već dobro, stavimo ispod da daje temperaturu. Pomazali smo tanjiraču. Evo ga, slajnicu nećemo da bacimo ovu, tanjirača čista bila. I sad prvo meso. Ovo će da bude jako brzo. Mora da se meša. Da ne izgori nijedna strana. Slajnica topi, daje još masti pomalo. Jer mućkalice nije, sve mora da smućkamo. Mešate brzo, sad kad je malo spustilo temperaturu. Samo da potrefimo ruspe ovdje. Posolite i bez bibera ništa. Ovo je prvo začinjavanje, poslije ćemo još. I da zapečemo meso. Stanica tu daje masti. I nju okrenemo. Malo ne sarađuje. Velika je temperatura, mora da se meša, mada sad kako je meso leglo, ono je malo smanjilo i upilo. Ali pustimo ga da se dobro, da se preprži. Evo ga, dodali smo paprike da ispečemo, da malo dodamo drugačiji ukus. Meso se propržilo, slanice unutra i idemo redom. Prvo crveni luk. Iščetite ga. Nek se peče malo. Sa slaninicom u sredini, ona pušta mah. Nemojte preveliku temperaturu, ali mora da tvrči. Promešajte. Provera paprike da ne izgori. Dobro. Evo, sad smo promešali, luk se propržio. Paprike se peku. One će do pola da se termički obrade, tako da ne moramo poslije da ih puno kuvamo. Idemo sa svežim paprikicama. I paradajzu. Ostalo nam malo luka, grota da se baci. Sad polako.
proprzimo jedno 5 minuta, možda i više. Da se sve to skupi. Pošto smo dodali svašta. Još malo soli. I puno bibera. Sve dobro izmešajte. Papričica provera, odlična. Rasporedite. Se kuva ravnomerno. Morat ćemo malo vatre da prebacimo na ovu stranu. To. I nećemo puno, malo ljute papričice. Toliko. Ne vole svi ljuto, ja bi. Ali ne vole svi ljuto, pa onda mogu da jedu, ako hoće može da doda. To je to. Sad ćemo malo da pojačamo vatru. Dodamo još drva i nek se lagano krčka. Pa idemo dalje. Evo, počeli smo vatru da čujete kako kuva. Još malo ćemo da ga ispečemo. Da ga dinstamo ovako samog. Papričice da se ispeku. Vatra gore raspali smo, moram da mešamo. Sačekat ćemo da ova sva voda ispari. Od paradajza, od povrća, od luka ima dosta tu vode. Bar jedno 15 minuta smo ovo krčkali. Bez vode, bez ičega. Ako vam se ovdje hvata malo povrće, to ništa ne brinite. To ćemo sve da pokupimo na kraju. Paprike su se ispekle. Mogle su još malo, je dovoljno. Sad ćemo ove paprike da isečemo. Sad ćemo ove paprike da isečemo i da ih ubacimo tu. One su povukle šmek. Znači, jedino što ćemo da odvojimo je ovo. I ovo. I sad paprike. Kako mirisi. Ovo će da mu da. Znači, bez ovoga nemoj pravite leskovačku mućkalicu. Uopšte, nemoj da krećete. Znači, 2 paprike obavezno ispečete sa mesom. Da puste i na kockice. Pazite, one su do pola obrađene, znači polako, da nešto ne pretorimo. Na kockice. I ćemo da ubacimo još 2-3 minuta da krckamo. Skuva, ako dobro. Znači paprika, ovo ćemo da ostranimo. Ode. Paprika ide unutra. Znači, promešamo. Pustimo je da se tu malo ukova, jedno 5 minuta ovako, mešamo. Ovo odlično. Gledajte, slajenica je još tu. Ona lagano to dodaje. Svoje šta treba da doda. Sad ćemo malo da pojačamo vatru. Ostavimo ovo 5 minuta ovako sa ovom paprikom da se malo sjedini. I onda idemo u završni deo i puštamo ga da se kuva. Papriku onu pečenu smo kuvali jedno 8 minuta, možda i 10. Vidite kako se to sve sjedinilo. Sad ćemo da nađemo gde, tu je negdje. I gde se sakrila, bre? Evo je. Sad ćemo slaninicu da uzemo. Ona je svoje za sad uradila, a pošto je leskovačka mućkalica, kako bez slanjenice. Tako, sjećamo na kockice. Tako. Bude vidite. Kako to miriši, rođaci.
stanica unutra i sad, ovo da bi se skuvalo lagano i na miru i sve sjedinilo, ćemo da skupimo sve ovdje u sredinu. Sad ide. Nalijete vodom lagano da obrezne. Do ivice mesa, nemojte više. Tako. I da bi se to lagano kuvalo, da ga ne bi svaki čas majali. Tepsija za burek. Lagano kuvanje na laganoj vatrici. Vatricu mora doživljavate na jedno 15-20 minuta. Ovo bar 45 minuta treba da se kuva onako fino. Znači otvorite se na vrijeme da virnete lima vode. To ćemo sve da vam pokažem. I pustite ga, održavate vatru laganu i pustite ga da se krčka. Sad uživate. Malo inspiracije, malo sunčanja. To je to. Rešili smo da pogledamo kako izgleda. Za to ćemo trebati malo više alatki. Evo vidite. Odlično. Imamo neke kožurice, malo nam je ostalo od doručka. Odlično. Tako treba da krčka. Ovo ćemo ovdje da sve, to su sve ukusi. To je to, ovo je vruće, pazite. Ja ću sad da rizikujem. Bacite preko, namestite da nema nikakav ovdje. Uvijek dvije alatke. I pustite ga da krčka. Evo, rešili smo da provjerimo. Moramo provjerimo da ima vode. Vidite. Uvotio sam ga. Vode nema. Treba da se dolije, mora dolivate vode da vam ne izgori. Znači, opet malo, ne puno. Da ima u čemu da se kuva. To je to. Sad ćemo da vratimo i da nastavimo da kuvamo. Ovako. To je to. Krčkanje. Ovdje nam malo nakrivo. Moramo da ga malo izbrojimo. To. Otvorili smo, probali smo. Treba još soli. I, naravno, još malo bibera. Dodali smo drva na vatru, zato dimi. Ali gdje ima dima? Ima i vatre. Sad ćemo ovo da promešamo. Vatra će da se... Ovo treba da se krčka još. Mislim da ga krčkamo jedno pola sata. Mislim da je još pola sata. Probali smo meso, gotovo je. Ali hoćemo da se još malo to raskrčka i raskuva. Nije ljuto ništa. Tako da ovi što ne vode ljuto će malo da se naviknu. Jer ljuto je zdravo, leči želudac, leči crijeva, leči sve. Malo još vode, malo vidite ovdje koliko ima soka, još malo vode pošto treba da se kuva. Vidite papričica ostala, nećemo da je bacimo. Voda. Malo vode, malo vode, ništa više, ništa više. Ovo je jedno iznenađenje. Kako mućkalica. Escobar. Domaći ljute prepečene. Znači one samo treba malo da se dokuvaju. Smo ga. Ali smo ga pogrešili. Sad će kobaja da pusti svoje. Pa jel mućkalica nije? Pa ajde ga smućkamo, rođak. Mešajte dobro. I sad ćemo da poklopimo. I da pustimo malo vatru da dodamo. Mora vatra da se malo razgori. Da bi se još krčkao. Još malo vode bi dodao. Još malo vode. Ima još malo. To će brzo poslije da uspari. Tako, to je to. Niš više. Sad, šta radimo?
Vraćamo vatru. Poklopimo naši poklopcem. Vezani. Skupite ga i nek se krčka. Još jedno pola sata. Evo ga. Da vidite, ovo će da bude posljednje otvaranje. Sad ćemo da ga pustimo da ova voda ispari. Ovo ćemo da ga promešamo. Taman. Vatra nam je taman, ovo nam je taman, sve nam je taman. Malo da ispari voda. I mučkalica na tanjirači. Još ovoliko. Malo ćemo da je kuvamo, da ispari tečno, nemojte sva. Znači da ispari da bude onako da imate gustinu, kobaje su se dobro ugrejale. Ovo je predobro. Krčkanje. Evo malo ovako da vidite sve ove ovdje što su vam zagorele. Ili u stvari to nije zagorelo, to se malo zalepilo od kuvanja. Sve to ubacite. Sve to ubacite unutra, jer to su sve ukusi. Sve ukusi. I evo, zgušnjava se polako. Znači nećemo previše, rekli smo da zgusnemo. Ovo je pri kraju. Pri možda još 5 minuta. Vidite kako cvrči predobro. Evo ga, zgusnulo se, da vidite kako ćemo mi da ga ostavimo. Znači još ćemo ovo da pokupimo, znači to je to. Mora malo i softa da bude. To ćemo sad tako. I sad jako pažljivo. Kao i sve. Mora da se slegne, se malo iskuva u sopstvenom soku bez vatre, se opusti, se malo prohladi, nijedno jelo ne jedite vruće, pustite da se ohladi, da se ukusi slegnu, bar 10 minuta. Mi ćemo da ga ovako ovdje stavimo u sredinu, da nam se ne hladi puno, ali lagano, pomalo. Sve ove mrvice skupite što su dostupne. Prebacite unutra. Tako, i ostavite jedno 10 minuta da se tazi. Evo ga, na stolu. Vidite kako smo ga opravili. Mučkalica. Salata. Malo pađanskog sira iz Hercegovine. Odličan. Malo kačkavalja. Pirinač smo napravili da bude malo dodatak. Luka crna i bela uvijek mora da bude. Tako da sad ćemo da jedemo. Gledajte boje. Šta da vam kažem? Zamislite.